Nemojte, molim. To je moj posao, druže. A nemojte, molim. To je moj posao, druže. Dobro, vaš posao uredno. E, tako. Vi radite svoj posao, ja radim svoj posao. Ličnu kartu. Molim? Ličnu kartu. Imam. Možete da mi kažete. Jel vi hoćete da se vide vaše aktivnosti ili ne? Sveća rad. Samo budite korektni. Moramo da znamo, vi ste, to je vaš posao u redu, samo radite svoj posao. Thank you.